Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi imaćete prilike da vidite šta se sve dogodilo u kulturnom životu našeg grada. Naravno, dragim damama grada Kraljeva želimo srećan 8. mart i naravno puno snage da izdrže ove vremena i da ostanu jake, snažne i dobre majke. Vi se nalazite u emisiji Lufti. Magistar Bojan Živić, vanredni profesor na Fakultetu umetnosti u Nišu, a vi gledate Lufting. Grafike su inače, kad se na prvi pogled, kad se osmotri, onda svi da su dosta tamne. Međutim, promalja se ta neka belina, svetlina, prozračnost, bez obzira na taj prvi utisak, tako i nosi naziv svetlost u grafici. Povezana s muzikom, da, u smislu ponavljanja nekih akorda, ritmova, tonova, kako god hoćete, i muzičkih i likovno, odnosno bojenih. Takav je koncept bio da uvek ima neko pravilo u ponavljanju, pošto je u mnogima je i doslovce ponavljanje oblika u pitanju, ta neka repeticija koja je kao u muzici. Koliko su mladi prosto danas zainteresovani, kakvi su vam studenti, da li u njima vidite prosto buduće dobre umetnike, kvalitetne i ljude koji će možda moći da žive od svog umetničkog rada u Srbiji? O, da li će da žive, to ne znam, ali da će biti dobri, biće. Biće, potvrđuju sve unazad nekoliko godina, sve veće interesovanje za grafiku, jer ja predajem na odseku za dizajn, odnosno za grafički dizajn, gde je grafika kao osnovni predmet na prve dve godine. Međutim, imaju mogućnost izbora na ostale dve, pa čak i na petoj, i mogu vam reći da se masovno opredeljuju, tako da mi je to jako drago. Mislim, ja njima otkrivam sve tajne, ništa nije kod mene zavijeno, osim onog školskog osnovnog, stvarno su u prilici da nauče i nešto od majstorstva, da ne kažem odraslih, ali eto, tako dobri su. Evo, to su baš i danas naopšte oduševljenje moja dva bivša đaka, mama koja je nešto radi ovde u srednjoj školi. Mislim, nisam znao da je uopšte Kraljevčanin. Negde sam verovatno u podsvesti imao, ali tako da me je baš oduševilo. I imam se vrlo rado seća što mi stvarno onako, baš imponuje. Zašto ste vi baš izabrali grafiku kao vaše izražajno sredstvo umetnosti? Dok sam bio mlađi, da se školovao, nije mi to bio imperativ. Ja sam završio dizajn i upisao Akademiju primijenjenih umetnosti u Beogradu. I to je sve krenulo, znači, sa tom nekom osnovom gde je grafika, gde se do dizajna još ne stiže na prve dve godine, nego se bavimo onim osnovnim stvarima, likovnim i pre svega likovnom grafikom. Te nas je to sve zarazilo i mi smo maltene listom svi krenuli u... Znači, po strani su bili i plakat i grafičke komunikacije, ali smo se svi opredelili za grafiku. Velika većina, bar iz moje grupe. Šta je to što će budući vaši studenti, recimo, moći da pronađu u tom svetu umetnosti grafike? To što i vas povelo i vaše kolege da se bavite baš grafikom? Pa uopšte mogućnost izražavanja. Znači, grafiku kao mediji, oni uče kroz neku osnovu tipa linorez, bakropis. Znači, jedan onako da možda školsko izražavanje kroz crtež, ali preko matrice. Međutim, koje su sve mogućnosti, verovatno ne mogu da naslute dok ne dođe da vide. Znači, grafika je stvarno neslućenih mogućnosti što se tiče plasmana i samog crteža i uopšte cele ideje. Izrada te matrice od koje nastaje taj grafički otisak je stvarno nešto što otkriva mnoge tajne i ta tekstura koja može da povuče taj mladog, da kažem, grafičara, budućeg grafičara, je nešto što verovatno inspiriše.